Pozdrav svima, ja sam majstor Milan iz bravarske radionice IE Metal 023. Danas ću vam pokazati kako to izgleda kada se posao uradi tačno i kako treba. Nalazimo se ispred Kiko apartmana u Zrenjaninu, objekta koji smo kompletno opremili metalnom galanterijom počev od dvorišne kapije, ograde oko celog kompleksa, stepeništa, gelendera, francuskih balkona i terasa. Svaki komad je rađen precizno po meri, u modernom dizajnu sa posebnom pažnjom na završnu obradu i montažu. Kada radimo, ne radimo samo kapije i ograde, mi zatvaramo vašu priču sigurnošću, stilom i kvalitetom koji će vam trajati godinama. Ako gradite, renovirate ili jednostavno želite da vaš dom ili poslovni prostor izgledaju moćno i moderno, tu sam, pozovite. Pogledajte ovaj objekat, to je naša vizit karta.